Dobro jutro, moje ime je Beređe Dušan Bera, a ovo je Teologija uz jutarnju kafu. Dobrodošli, nas ste skuvali kafu, čaj, vodu, šta god već volite da pijete, kreće Teologija uz jutarnju kafu, a danas pričamo o jednoj lepoj temi, a to je Biblija. Pa krećemo. Teologija uz jutarnju kafu je emisija koja ima za cilj da približi teme iz duhovnosti, hrišćanstva, teologije, Biblije, neko svakodnevno razgovor, priči, dva prijatelja koji ćaskaju o temama koje ih interesuju i da razgovaramo na te teme. U ovoj seriji ja sam pozvao meni drage sestre, žene koje cenim, koje smatram da doprinose carstvu nebeskom ovde u Novom Sadu, koje cenim njihov karakter, njihov život, sve ono što oni jesu, i smatram da imaju neku temu na koju mogu da doprinesu celo ovome. Znači, imam mnogo više njih koje cenim, ali ovde sam nekako pronašao teme koje su mi interesantne u životima tih ljudi. Danas sa mnom je meni draga sestra Slađa. Dobrodošla. Hvala. Da. Pristala je teškom mukom. Jeste. Ali već da kažem i na zvaničnom mikro, ne volim podcast. Ne, ali, znaš šta, no ja sam mislio da ne volim propovedi, da propovedem, pa sam ispao propovednik. Tako, ne znam šta ti kažu. Sad nemoj previše toga da govoriš, ne bude ono kao za dve godine. Dobro jutro, ja sam Slađa, danas bavimo se zajedničkim proučavanjem Svetog pisma na internetu, a? Dobro, ajde. Da, da. Otvoreni smo, otvoreni. Da, u svakom slučaju dobrodošao. Slađa je već gostovala na Teologiji uz jutarnju kafu kad smo obrađivali Evanđelje po Jovanu, jedna jako dobra, izuzetno dobra emisija, meni se dopala zajedno sa suprugom njenim Markom. A danas je pozvao ovako samo, tamo možete čuti inače njenu životnu priču, a danas sam te pozvao da čujemo malo više o Svetom pismu i zašto te ja doživljam kao jednog ljubitelja Svetog pisma. I to mi se dopalo nekako, da sam slušao tebe Marka, vidio sam jednu strast za Svetim pismom koja mi se dopala, i onda sam pomislio, mogu bi se Slađom da porazgovaram na tome. Ali ja te pitam, zašto voliš Sveto pismo? Zašto imaš strast da ga proučavaš? Ili kako god da postavimo to pitanje. Zašto volim Bibliju? Kad si me pre dve nedelje poslao poruku, napisao si, kratko, dođi, hoću da porazgovaram, zašto voliš Bibliju? Ja već dve nedelje pokušavam da smislim neki ovako pametan odgovor na tako nešto, pa sam shvatila da u stvari bukvalno nemam odgovor. Ja sam se ovako češkala, zašto ja nemam odgovor na to? I ja nekako, u stvari sam skontala da je to, da ja toliko to podrazumevam. U svoj život, da. Da sam ja to toliko uzela nekako zdravo za gotovo, da prosto nisam ni pokušavala nikada sročim, jer kad sam došla u crkvu prvog dana, meni je rečeno, ovo je Božja reč. I on, to je nekako deo mene, moje vere, mog odnosa sa Bogom. Imamo tu pesmu Dragocena, Božja reč je stvarno onako dragocena. I ljudi dobiju autogram u nekog svog idola ili dobiju neko pismo od voljene osobe, pa urame, pa čuvaju kao blago najveće, a mi imamo nešto što ja razumem da je stvarno Božja reč. Znači, ne samo da je on iza, da kažem, svega, nego je baš dao, jedan dar, kao poklon, uzmi za tebe i otvori, otpakuj. I, tako da nekako kažem, prosto sam to nekako podrazumevao, za mene to na prozoru u nešto nebesko, neki susret sa Bogom. I da, lenjir prema kome merim sve. Da, da. Jer nam nije data samo da joj se divimo i ne znam šta data nam je baš da joj se... Da je merimo. Merimo naše postupke i život, odnosno to i verovanje. Da, mora sigurno se primenjivati. I da, to nije... inače nema smisla. Da, kaže onaj stih iz Isusa Navina 1.8 kako ide... razmišljaj, neprestano ponavljaj reči ove knjige i razmišljaj o njoj dan i noć,
da bi mogao pomno da izvršavaš sve što je u njoj zapisano. Tako je to meni, znaš, ono više od, pitao si mi zašto proučavam, to je mnogo više od čitanja. Nemaš ti Bibliju da pročitaš, znaš, pročitaš Andrića, pročitaš nešto, Biblija ne može da se pročita. Da, ona ne, je drug, čita. Drug za život. Da, je super, još bolji primjer, da, drug za život, ali realno to jeste nešto što mi ceo svoj život čitamo i vraćamo se i svaki dan počinjemo i završavamo manje više Svetim pismom. I uvek je nova, da. I uvek je sveža i nikad nije isto i ti nisi isti jednostavno. I to je ta dinamika. A sjećaš, bio je onaj traktat, mislim da se zvao Ljubavno pismo za tebe ili pismo za, ne, pismo za tebe. Sjećaš tog traktata? Ne. Ne baš govorilo o Bibliji, znači ono, ceo traktat je napravljen da izgleda kao pismo i onda kad otvoriš, ono, informacije su u Bibliji. Aha. Tako da, meni je tu bila neki prvi susret s Biblijom, to sam dobio sa Evanđeljem i onda, znači, kao Biblija je pismo za mene, to mi je bilo totalno. Još u vreme kad nije bilo interneta, pa je stvarno bilo pisanje pisama, bio sam u vojsci, stigo mi je to i 19 godina tame knjiga i Evanđelje po Jovanu. Znači, onda mi je to bilo onako otkriće. Ti si deo jedne službe koja se zove služba za zajedničko proučavanje Svetog pisma, CBS. Kako se to desilo? Može li nam nešto reći o CBS-u? CBS je ta međunarodna skraćenica. Držimo je da se ne gubi taj identitet sa ostalima u svetu, a volimo tako kod nas da zovemo služba za zajedničko proučavanje Svetog pisma, baš glomazno ime. To je jedna služba koju vodi jedan odbor od nas šestor, tako sam ja u tom odboru, a ima je i u našoj crkvi, naša crkva je jedna od zajednica koja je prihvatila taj program, tako da kod nas isto održava jedno 12 godina. To je u Baptističkoj crkvi Novi Sad. Baptističkoj Novi Sadu, da. I za ovo sam sela gledam, jao, 12 godina. Wow. Stvarno nisam ni znala. Mislim, ja znam, ja sećam kad se to pojavilo, uopšte mi ne izgleda da je to pre 12 godina. Tako bilo davno, da. Krajem 2009. Sećam se da su prve neke onako obuke bile. Cilj, mislim, o čemu se radi onako jednostavno? Znači, cilj je da se okupe neke manje ili veće grupe. Kad kaže manje ili veće, bukvalno, znači može cijela crkva, može porodica, evo možemo ti Gale i ja, znači nebitna veličina i da proučavamo. Znači odaberemo jednu knjigu, do sad u ponudi imamo već 20 knjiga, to je služba koja raste, razvija se i gledamo... To su prevodi od tako nekih materijala? Ili... Prevodi materijala. I šta sadrže ti materijale? To su, znaš, lekcije. Ti odabereš koju ćeš knjigu, naravno Dela apostolska mi 30 lekcija, Efescima ima 6, znači kako se grupa dogovori, šta im prija u tom trenutku i ide se redom. Ništa se ne preskače, znači odeljak po odeljak iz te biblijske knjige. E, si proučao stih po stih ili tema se proučao? Baš onako pod odeljci, mi smo to po danima, prvi dan, drugi dan, treći dan, znači onako gomilice. Ali svako prvo prouči sam. To je nešto što onako držimo važno da ljudi imaju svoj tihi čas. Da imaju to svoj moment kada su oni sami sa reči Božijom. I onda se okupimo kao grupa. I onda uvek, znači, najprije sami odgovorimo i na ta pitanja iz tog materijala, pa kad se okupimo, onda pogledamo šta je ko odgovorio, koje su nedoumice, šta je ko doživeo, kako smo mi to razumeli, pitanja nekako imamo, podelimo svjedočanstvo, cimnemo jedan drugog, ajmo da primenimo ovo, kako drugačije razmišljamo i tako dalje. Tu se razvija jedna diskusija i ono što mogu ti kažem za sve ove godine, to traje 2 sata, to proleti. To je 2 sata koja proleta svima. Da. I svima proleti ili onima koje vole, svima, koje su više intelektualni? Svima proleti. I to smo svi komentarisali kako... Imaš neka mesta gdje ti sat vremena si svestan da je to sat vremena, a ovdje nikad dosta. Super, kad se završi sastanak, on gotovo je. I kako se može uključiti u CBS? Može bilo koja zajednica, bilo koji pojedinac. Imamo našu Facebook stranicu CBS Srbija, CBS, evo Srbija. Ljudi mogu tamo da se prijave bez problema i mi volimo da radimo i konferencije i neki iz tvoje zajednice su bili u novembru kod nas. Imali su i grupu. I grupa je bila, da. Mislim, nismo mi odustali, samo trenutno nemamo, ali bila je grupa. Bilo je jednom ili više puta, više puta. Više puta mislim da je Mirjana to vodila. Jeste, Mirjana. Žensku grupu ste imali. Naša ova u kojoj sam ja je
počela kao ženska, jedno 3 godine. I onda smo imali, volimo goste, znaš, da pozivimo, recimo, kad smo radili Petrovo starešina, pozvali smo sve starešine, znaš. A onda smo, nešto smo imali muževi žene i pozvali smo sve naše muževe. I prođe taj čas i jedan od njih kaže, drage moje sestre, odlučuje se da bude. Ja ostajem ovde i nećete me izbaciti. I kako je on onako stavio nogu, tako je ostala vraća. I tako da smo ono mešovite već godinu. Ostali sa vama, super, da. super. Upotrebljaš termin proučavanje Biblije. Šta je to proučavanje Biblije? Mislim, ono, kako, zašto proučavati? Zašto, ono... Zašto svi treba proučavam ili zašto ja proučavam? Zašto svi, mislim, ono, razmišljam, taj termin proučavanje Biblije može da zvuči čudno ljudima koji ne dolazi iz nekog našeg evanđelskog protestantskog sveta. Pa zato što nije pisana meni. Nije pisana meni. Ja odgovorno tvrdim da ništa u Bibliji nije napisano meni. Znaš, ja, evo, ako neko hoće da komunicira sa mnom, minimum bi bio da se obrati na srpskom, eventualno na engleskom. Gledaš knjige, znaš, ovima, onima, Kološanima, ne znam kome, ne piše slađe. Znači, nije pisano meni, pisano je nekom drugom. I tom drugom, kad je pisano, taj drugi je savršeno to sve razumeo. Za njega je, bar u tom smislu, to bilo lako štivo. Kao što ti ja sada pričamo i nema nedoumica, tako ih nisu imali ni oni. To su prvobitni slušaoci, ne čitaoci. Biblija je pisana da se sluša. Da. Prvobitni slušaoci nisu imali nikakvih problema sa razumevanjem onoga što ovde piše. E sad, nije pisana meni, ali pisana je za mene. Super. I to je ono što on, volimo te stih iz 2. Timoteja 3.16. Sve je pismo od Boga dano ili nadahnuto, da je korisno za, pa nabraja za šta sve, da čovjek Boži bude pripremljen za svako dobro djelo. Znači, ako ja hoću da se svrstam u to, te ljude Božije, ovo mi je korisno. I ovo ono što mi je Bog dao. Da. E sad, a nije dao meni, ali dao je za mene. Za i sad, što super, što je izvala. Da. To je CBS-a ili nešto, neko tvoje razmišljanje? Nije pisano. Moje razmišljanje. Volim super, da šokiram super ljude. Kaže, nije napisano za mene. No, ne, super, ne, kažem, ovo nije napisano za tebe. Nekad, teo sam da vidim kako ćeš se izvući iz svega toga. Znači, pogrenuo si pričom pismo, ovo ono, i sad kaže, nije pisano za mene. I onda razmišljam, kojim putem sad ježao, super se, da, dopada mi se. Nije pisano za mene. Ne, nije pisano meni, ovo pisano je za mene. Da. Da mi se dopada. Usvojit ću. Moj neki, slobodno, badava smo dobili. Badava, moj zadatak je sad negdje da se ubacim u tu komunikaciju tog prvobitnog auditorijuma i pisa, da sednem i da prisluškujem. Evo, ti ja komuniciram, Gale tu i on sluša šta mi priča. Znači, moj negdje zadatak je da sednem i da prisluškujem, bukvalno. Šta se tu dešava i da probam da razumem, da probam da pohvatam koja komunikacija se tu odvija, koji je to sadržaj, koja je poruka. I da nađem one neke principe koji nema veze što je to rečeno njima, prepoznajem da je princip, prepoznajem da vredi za uvek i svima i svugde i uključuje i mene danas, i onda to tek uzimam i gledam kako da se, šta je tu hranljivo i kako da od toga... sebi izvučem poruku, pouku i neku konkretnu akciju. Da li to znači da ima elemente Biblije koje nisu hranjive? Ja verujem da ne, mada sam svesna da možda da si me pitao prvi 10 godina, koliko sam, recimo, na primjer u crkvi, da me pitaš koja je uloga tamo nekog rodoslovlja, ja ti ne bi znala reći. Ali sad, mislim, kako godine odmiču, razumeš, tačno sve ima svoju svrhu, svaka reč ima svoju. Teško kad se sagleda u celini, onda se dobije smisao tih rodoslovlja koji izgleda, zašto sad ovo, znači ono, ali i bilo kog deo teksta, da, svaža se. Super. Da, mislim, jedan dobar deo Starog Zaveta, pisanje narodu koji u okolnostima koje više ne postoje. Znaš, ti je stalno moraš obratiti pažnju, ali nešto tu postoji, nešto tu učimo Bogu. No, mislim da je uvek prvo mjesto ono što mi na CBS-u gledamo, uvek nekad zatvorimo ovako sve na kraj časa, šta smo naučili o Bogu. Mislim da je to ono najvažnije. Da. Ne toliko šta smo naučili o nama i o tome šta mi treba da radimo, nego šta smo naučili o Bogu. Da, dopada mi se. A zašto ti je potreban materijal za to? Zašto to ne možemo, eto, sami bez materijala, bez ičega, bez... Da, pa znaš šta, sad kako sam ti ja ovo sročila, samo treba slušati,
prisluškivati i ovaj, to nije uvijek tako jednostavno. To stvarno nije jednostavno, mislim da nam treba pomoć. Mislim da u samim knjigama ima odgovor na 90% pitanja koje mi postavljamo, samo ako znamo koja pitanja da postavimo i ako imamo strpljenja da odgovore potražimo. Ali nije baš uvijek sve i mislim da je materijal uvijek dobrodošao. I mislim da za jedno takav pristup i proučavanje ti stvarno treba neki trud i treba ti jedna disciplina još... znači, ja kažem, pomislim kao da piše napisane Kološanima, nije napisano Slađi, kamo sreće da je sve napisano samo Kološanima. Bilo bi jednostavno. Lakše, da. Da, ukapiraš Kološane i to je to. Rešio si priču, da. Ali imaš 66 knjiga napisanih u rasponu od 1500 godina i ono što ja nekad kažem da to je komunikaciji sa ljudima, da je Bog pucao iz sveg raspoloživog oružja, znači nema žanra koji nije koristio, nema načina komunikacije koji nije upotrebio od narativa, od pravnih tekstova, proročkih izreka, psalama, pesama, proroci su puni pesama, ne znam, spomenula pravne tekstove, pa apokalipse, propovedi, zagonetke, dramske tekstove, poslovice, biografije apsolutno, onda parabole, propovedi, poslanice, pisma, nemam pojma šta. Mislim, jednostavno, i sad mi treba da navigiramo negde kroz sve to i da naučimo kako se to čita, kako se odatle dobija ta neka poruka za nas. Da. Tako da je lepo imati neki materijal. Ja sam ti donela ovu Bibliju, pa sam baš pre nego što sam krenula da snimamo pogledali. Sviđa mi se pravoslavno izdanje i na početku su stavili jako uvode. Lepo, da, uvod o Bibliji, uvod u Stari Zavet, Novi Zavet i u svakoj knjizi su dali posebnu uvod. Ja mislim da ovo da slično mi je ovome što ti radiš u stvari sa, na vašem fejsu, koliko vidim, tvoja crkva sad čita Bibliju da, za godinu dana. Da. I ti svaki dan staviš neku reč, neki kontekst, da, nešto što pokušam ljudima... Da razumijem, moram baš što si rekao, šta je pisano njima, da bismo dobili šta je pisano nama. Da. To je za nas. Da. Mi neizbežno, znaš, iz naših cipela čitamo. Mi kažemo da pokušamo da budemo neutralni. Nemoći. Ne. Znaš, sad smo nešto Timoteja čitali pa pogledali na Wikipediji, ovaj, pogledaš hrvatski, ko je bio Timotej? Kaže, on je bio biskup Efesa. Da, onda ozbiljno pogled. Onda na srpskom ko je bio Timotej kaže episkop Timotej Efeški. Ali što mi radimo protestanti? Ko je bio Timotej? Pastor. Da. Pastor. Nije on bio ni jedno, ni drugo, ni treće. Ja vidim kad poučujem, ja kažem da bio bi biskup. Pošto mislim da je već ustrojeno negde tu. Krenulo se, ali ne u kontekstu kasnijeg biskupa. Ali mislim da ću predajem ovaj, u biblijskoj školi predajem prvu i drugu Timoteju. I on mislim da tamo kažem da se smatra biskupom Efesa u smislu da je već postoji jedan krug crkva u okolini koji on gledao. Evo, u tom nekom starešinskom. Da, i onda čak možeš definiše šta po ti misliš. Da li je to ono što danas tako mi smatramo je, tako je. Mislim, deo predavanja mi jeste da pokušam da definišem strukture crkve, znači episkopalna, prezbiterijanska i kongregacijalna, znači da razumeju da su to kasnije nastale, ali ovaj, opet sa druge strane činjenica da jeste bio vođa crkve koji je preuzeo tu na neki način prvo od Pavla, onda dolazi Jovan, tako i onda opet on na kraju kada ga je ubio u Efesu. Timoteja. Ja sam cijelo na predavanje na Butešu imala Pavlovi saradnici. To je kategorija koja je nama mutna. Da. Šta je to? Ko je to? Da. Meni je fascinantan Timoteja. Mislim, bio sam u Efesu i meni je bilo jako potresno šetati tom glavnom ulicom da je on verovatno kamenovan. Znači, njegova transformacija života, znači, je meni jedno od najjačih svedočanstva. Znači, znači, kad se sagleda odakle on krenuo i kako je završio život i sve borbe i slabosti koje je imao, a na kraju, znači, da je završio u zatvoru i da je patio u zatvoru i na kraju da je bio kamenovan i kako je bio kamenovan, znači, pokazuje koliko je promenjen. Nevjerojatna priča. Znači, ali vidite mi jako lepo. Ti si izgleda isto neko ko prostoru doživljavaš. O da. Da, isto ja. Kad sam u Izraelu bila pre, ne znam, nekoliko godina, to je za mene bilo... Da.
Pa meni je jako bitno. Oživi, da, oživi da. Neke stvari. Znači, bio sam u Korintu i imao sam vodiča, dobrog vodiča. Uf. Nikada više Korićane ne mogu da čitam. Na isti način. Na isti način. Znači, ta promena, detalje, znaš, kada ti čitaš, na primjer, o Hristovom telu, i onda te odvede u muzej i vidiš prepun muzeja odlivaka ljudskog tela. Znači, što je bilo nešto tipično za Korint, gde su oni, znači, prinosili tim bogovima, ako su imao bolesnu ruku, napravili odlivak njihove ruke. I sad ti ukapiraš, znači, ono, kad Pavle kaže, ako ruka nije deo tela, znači, onda nema nikakvu funkciju, znači, ono, sasvim tuk, znači, šta je to moglo da znači za te ljude? To mi je ono bilo... Koliko sam razumela, dosta odlivaka je od polnih organa. Nije zbog polne bolesti, ne? Nije samo tako. Iako je Korint bio ono, ali mislim da ima nešto, ali jedna možda vitrina, koliko se sećam. Jako puno ruku, jako puno ušiju i tako neki nos i tako neke stvari, ali ima i polnih organa. Mislim, i cijela ta priča po meni je jako interesantna. Prvi put sam te učuo stanovište o maramom od tog vodiča koji još uvek onako ispitujem, nisam siguran da ona smatra da postoje evidencija da su Afroditine prostitutke u Korintu bile prepoznatljive ne samo po onoj, prvo bile su ošišana ćelavo, drugo nosili su sandale sa oznakama, tako da bi u prašini ostajao trak da one idu da bi ih mogli slediti muškarci koji hoće njene usluge. I sad to bi značilo da bi u crku mogli da uđu za njima, i da je zapravo ideja marama bila bukvalno niko nije mogao da zna ko su one dok su bile u crkvi. Jer su svi bile žene jednake, pokrivene i imale zaštitu toga. Ja sad kažem, ja to stvarno ispitujem, to stvarno to što je Pavle mislio, znaš, ali mi daje jednu novu dimenziju. Znači, to opet sam bio u Korintu, znaš, slušaš to i ono kao, wow, znaš. Blago tebi, mi smo imali lošeg vodiča u Izraelu. Taj kad kaže... piše u Bibliji, a mi se svi stegnemo. Ne znaš šta sledi. Da, Gale bio u Izraelu, imao je dobro godiče, tako da je Gale puno toga doživao sad pre mesec dana. Imao je i video jedan o tome, ali mislim da jako puno ti, znači, pokojim Stipan Orčić, meni, znači, ona, mislim, svima nama negde otvori oči, jer to je nasleđe crkve, dakle si ti i nasleđe ove crkve. I taj njegov insistiranje da u tekstu razumeš okolnosti, geografiju, kad je to objašnjavao, meni je to bilo kao geografija utiče. I onda kad čitaš, na primjer, pismo crkve u Laodikeji, besmisleni stih, ono, kao nisi ni studen ni vruć, nego si mlag, ispunući ti svoju usta, je meni besmislen, znači, kad čujem, kao najbolje, ono, samo nemoj biti mlag, bolje da budiš hladan prema Bogu. Kako može to biti bolje? Znači, onda čuješ zapravo tu priču o izvorima i shvatiš da je mlak izvor bio bljutav, beskoristan, a ova su bili korisni. Zapravo da Pavle kaže, to jest Jovan kaže, Bog Jovanu kaže, ako nema koristi od tebe, onda si nepotreban. Jasno sve, znači, tako da u tom kontekstu volim ovaj... U tom našem, znaš, CBS materijalu imaš pitanja, pa onda idu komentari. Sad taj komentar je onako... pomaže, daje taj neki malo, znaš, kontekst, sabere ovo ono. A što se tiče pitanja, pitanja su baš onako, ja mislim da je osnovna korist, onako što je lepo, jeste što te uspori. Znaš, zaustavite, da ne brzaš. To stalno jedna sestra naša govori, kaže, Biblija se čita polako i pažljivo. Što smo svi usvojili, polako i pažljivo. I, znaš, imaš pitanja, recimo, tipa, nabroje tri stvari za koje se Pavle moli. Znači ono, varenje, žvakanje, šta sam ja sad pročitao, jel? Onda imaš ona pitanja tipa zazovu te da doživiš, da se uživiš, to znaš, šta misliš, kako se ona osjećala kad je Isus to rekao, ili a zašto su fariseji bili besni, ili znaš, to... I imaš stalno forsiranost ta pitanja. I navedi dva načina na koje ovo možeš da primeniš na svom poslu ove nedelje. Znaš, i tako stari. Mislim da smo svi mi trenirani. Samo lepo da je neko to da smo svi trenirani tako da razmišljaš. Šta, zašto, kako, gde, kome, zbog čega. A onda
kako je to bilo vredno za njih i onda za nas, ali super da postoje razvijen materijal. E, ali mi se toga setimo, znaš, kad, onda kad nam zapne nešto. Da, da. Kad ima neki pojam koji stvarno očigledno nije iz našeg vremena i ne znam šta, čim je malo poznatije, mi klizimo kroz klizimo to. Klizimo kroz to. Ali to nije okej. Okay. Da. Ova pravila se trebaju na svaki tekst odnositi. Da. A šta misliš o ovom pitanju? Ajde, ovako malo skrećem s teme. Mi smo skoro razmišljali na pop kulturi o tome da li nas Google zaglupljuje. To je uticaju na našu sposobnost čitanja dugačkih tekstova zbog uticaja interneta i scrollovanja. Šta misliš kako se to odražava na našu moć čitanja Biblije? Ili sposobnost, daj da se ispravi. Da li si primijetila da ljudi se teže fokusiraju na značenje teksta nego što je to bilo ranije? Da, upravo si, možda ga dele u manje celine, znaš. Mislim da sam ekran, znaš, te tera negdje da razmišljaš o nekim blokovima, znaš. Nisam toliko protiv blokova, znaš. Recimo, proročke knjige se čitaju blokovima, ti blokovi čak nisu ni hronološki poređeni. Nisu Isaija masakr. Da, da, znači, da. Čipiš ga, piše se komentare, da. Znači Isaija, znači svake poglavlje, svake odeljak, znači, da, da, da. Gde sad ovo, znači, govori o Vavilonu, odjednom onda sledeće govori Asiri koja je prihodila Vavilonu, onda ovo, znači, to je zbirka njihova, ono... zbirka od tih proročkih govora. Ali ja sam i mojima rekla, ako nijednom životu niste u cugu čuli, ne pročitali, čuli, prvo sa Lunjanima, na primjer. Cijelo. To je pismo. Neko je stao ispred crkve. Taj koji je pisao je računao na to i onaj koji ga je čitao, tako ga je čitao. Nikom nije palo na pamet u toj crkvi da pročitaju prvu glavu i da odu kući i da se nađu sutra ponovo da pročitaju drugu. Prosto je nikad niste čuli. Ali pazi, taj prelaz se već desio. Taj prelaz sa tog oralnog, znaš, mi smo već imali taj prelaz da svako ima svoju Bibliju, u svojoj kući za sebe čita. Mi smo pogubili dosta teološki vrijednosti zbog, ja sam imao prilike da vidim to, Bera, na svojim očima. Mi smo uzeli, ja sam naglas pročitao prvu Mojsijevu prvu glavu. I oni su ovako svi stali. Ljudi koji su odrasli u crkvi, koji su to čuli hiljadu puta, rekli su, mi nikad ovako nismo čuli. Ništa, samo su čuli naglas u cugu, kako je, znaš. Da. Tako da su mi već pogubili i verovatno ćemo dalje, znaš, digitalizacijom nastaviti da gubimo. Da, i kad gledaš propovet, ono, ono pomisao da pročitam celo poglavlje kao uvod u propoved je, počinjem bude sve čudnije, a nekada i jesam tako propovedao da pročitam ceo tekst, znači 30 stihova, da bi one, ali sad se to izvlače manji delovi teksta i... Ne mogu te analiziram kako će to uticati, to sad baš nisam toliko, ali uticat će sigurno. Mislim da će uticati na naše propovedi, isto na dušinu, pa ja kažem, da, na da, sve. Definitivno količina teksta koju uzimamo u analizi nije više da će analizirati celo poglavlje ako ima tri teme. Uzet ću temu. Znači, jer tri teme u propovedi jako teško već funkcioniš. Zašto proučavati u grupi? A zašto? A pazi, sad smo rekli da je ona je pisana da se tako u stvari čita. Jedan koji zna da čitao bi čitao, ali ostali bi slušali i vekovima je bilo tako. Ovo je novija pojava da je svako za sebe u tišini sam, a ne u zajednici da je doživljava, testira, razume i tako dalje. Lepo mi to u Korintu, one žene što postavljaju pitanja, što god to značilo, kako god mi to tumačili. Neko je tu od službi si postavljao pitanja. Da, da, znači, da. E, to je ono što mi imamo tu neku, znaš, diskusiju. Ja mislim da si ti na Face-u, na ovome što si, što radiš, pozvao ljude. Pišite dole komentare. Da, da, da ohrabrimo. Kako ste vi to doživjeli, jer svako iz nekog svog ugla doživljaja to vidi. A kako to utiče na grupu, ja to ne mogu da opišem. Kako se tekst drugačije, koji recimo u udovici, kako se njemu drugačije priča kad tu sedi jedna udovica? Kada čitamo o nekoj telesnoj tegobi, neko je tu pored nas. Koji je u toj tegobi, koji je u toj tegobi. To tako boje. I ono što ja volim našu grupu što je mešovita, znaš, muška, ženska, stvari, mladi, a neko ne, neko baš radi tog otvaranja i deljenja i stvari sistere, voli da bude jednočenija, da su, znaš, samo devojke ili kako već, okej. Okay. Imamo jednu finu mušku grupu, recimo, kažu da se raspravljaju, da pa su nam simpatični. Da, teologija udri stalno. Kaže mi brat sa te grupe, kaže, svi smo najpametniji.
Da. Da, ali... naš brat Stjepan uči, on to zove duhovna gimnastika. Kaže, treba malo vežbati duhovnu gimnastiku. Da. Ali govorio je, znaš, u tom smislu, malo ono, vežbaš malo mozak, gimnastiku, da, da. Ono, ne u smislu. Grupa te drži negdje i na zemlji, znaš. Mm. Kako ovo da primenimo? I ovaj, posle, znaš, aj smo primenili, znaš, negdje si odgovoran u zajednici. Mm. A... Kad radimo te neke obuke, onda ja imam uvek taj moj deo, taj govor koji volim da objasnim ljudima da se mi hranimo isto fizički, jel, telesno, na različite načine. Nekad sami skuvamo, nekad odemo u restoran pa nam profesionalni kuvar nešto skuva, a nekad je to ono što najviše moje društvo voli, to je nađemo se svi i svako donese nešto. Da. Ne znam da li to u crkvi imate, onaj, recimo za 1. maj ili ne znam bude, što. Bude, da, krštenje i tako da. Svako nek donese nešto ili ti piće, ti ćeš salatu, ti ovo ono, znaš. I meni je ovo neko naše proučavanje grupe najsličnije u stvari, ovo mi da svako donese nešto, znaš. Nešto. Kad si ti sam prošao kroz taj proces, uživljavao se sa tim likovima i to si radio kod kuće kroz onaj materijal, ne znaš šta, nešto ćeš doneti. Nešto ti baciš na sto i nešto se tu desi u toj grupi, tena grupna dinamika je stvarno... Da, da, male grupe imaju dinamiku koja je stvarno dragocena, ali još ako je oko Biblije, to sigurno drastično poveća utice. Lepo je, znaš, nekad nešto gledam po svi zajedno k slegnom ramenima, nemam pojma. Isto i to je okej. Okay, no. Nismo shvatili na šta misli ili na što slegli ramenima, idemo dalje. Ne brine nas ono. Mislim da neko ko tvrdi da razume šta Pavle misli u svakom momentu, ja mu se divim. A znaš kako je rekla ovaj, to Kori ten Boom rekla. Ne brine me ono što ne znam, nego me brine ono što znam. A ne primenjujem. Da. Da, ali misli stvarno, zar ne Pavla? Ja nekad kažem, ono, Pavle, kao da uzme džak i onda nagura stvari u džak, a onda uzme još nogama, nabije i onda još ugura, znači, svaka ono rečenica, znaš, ono, tuk, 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 ode, znači, ispratiti ga. I prošli put kad sam bila ovdje, žalio si se na Pavla, ja mislim. Ja njega jako volim. Znači ti u nebu porazgovarati. A nije, ja njega jako volim, on je moj omiljeni, omiljen lično Svetog pisma, stvarno. Ja izrazito volim apostola Pavla, ja ga zovem naš apostol baš iz tog nekog razloga, zato što baš volim ga. Ali mislim da je takav pisac, jednostavno propovedao sam više knjiga koje je napisao i svaka je bila izazov izvući celinu koju možeš staviti u jednu temu, jer uvek ima još po temu i još po temu i još po temu i onda, i sad sam Rimljanima pisao. Opet mi je bilo ono otkriće, opet drugačije nešto sam doživeo, šta je on tu pisao, kako je razmišljao. I njegove logičke zamke, znači, kad se shvati kakav je pisao, da on zapravo toliko često, veoma promišljeno postavi zamku čitaocu, to je slušaocu, da pomisli nešto i da bi ga onda dočekao u sledećem ono, paragrafu. Aha, misliš tako? I traz, znaš, ono doživiš. I ono shvatiš, pa uf, kako sam uopšte tako nešto pomislio. Petar bi se složio s tobom, da. Pa da, da. Tako da ja jako ga volim, Pavla. Da. Stvarno, mislim, radujem se susretu s njim jednog dana. Da ga pitamo sve. Uopšte da ga sretnem, stvarno, zato što doživljam ga jako duboko i govorim mi. Od svih apostola nekako najviše stvarno s njim. Njega onako doživljam kao... Mislim, Jovan mi je, znaš, kad Jovana čitam, jako mi je težak za ovaj, isto propovedan, zato što se ponavlja, znaš, uopšte nije taj način, ja ne volim da ponavljam stvari. A on ponavlja, a Pavle ne ponavlja, on nijednu misl nema da je ponovio, on je ono, tak, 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 ode, da, i to je to. A Jovan ide ovako, cuk, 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 i onda mi ne prije. Super. Još nešto što hoćeš da kažeš? Ili je to? Nisam nešto ovaj. Glavnom, hvala ti za ovu priliku u stvari. Mm. Da malo eto, čujemo više za CBS. Ja gledam da god mogu da ga reklamiram. Ko o čemu, baba u štipcima. Pa slobodno neka se ljudi jave. Tako. Ja sam neko ko je prosto... Kako da nađu? Ne mogu kako da zamislim. Da znaš, kaži. Kako da nađu? Na osnovu te Facebook grupe? Facebook grupa CBS Srbije, to je super. Najlakše, da.
Super, super. Meni nekako, znaš, sad ne mogu da zamislim bez tih proučavanja, najiskrenije. To, ako sad, sad mi lično čitanje, lično proučavanje kao nedovršeno. Fali mi onaj korak, aj sad da čujem šta su drugi da, da. Čuli, šta su drugi vidjeli. Kao nije kraj, nije nešto tu sad fali. Znaš, razumete, razumete što kažeš. To je neki neko lični put. Vidi, kad sam ja došla, sad izvini sad uzimam vreme, ali kad sam došla u crkvu, ja sam imala puno sreće, zato što sam ušla u zajednicu u kojoj je bio jedan stari propovednik koji, ja ti potpisujem, Bera, da on ni jednu propoved nije održao, a da nije ovako podigao Bibliju i rekao, čitaj svoju Bibliju, a znao je na pamet, verujem. I neka kultura se napravi, to mi se čini da smo mi danas u mnogim zajednicama to pogubili. Jesmo. Kultura čitanja Biblije. Jesmo, jesmo. Mlado, staro, došao si juče, odrastao u crkvi, nije bitno, svi smo po vusevima vukli, znaš, naše Biblije. Ja se sećam, odemo kao dve nedelje na Adu, provest ćemo kao leto, šta ćemo da radimo? Prvu Timoteju, znaš, šta ćemo da radimo? Pa naravno kao čitat ćemo, pa onda idemo se kupamo, znaš, da, misli da, da. Prosto. Ja isto, sećam se, isto bili smo u ovome, u Herceg Novom, grupa nas 10, i na Bibliji, a ovaj na plaži, uzmemo Bibliju, čitamo, imamo tih časa, nego ljudi gledaju šta ovi rade, znaš, to, oni onda se normalno učekao, pa sreo se ja u Subotici, to se sećam, tamo crko Golgote, kao mi smo kao i oni, aj dođi, znaš, ono je sedno s nama, prodavac svoj okay. Uštipaka, znaš, tih na plaži. Ono, ja imam zimski raspust u srednjoj školi i planiram kako da ga prevedem. I jedna od stavki, pročitat ću ceo Novi Zavet. Da. Pa, sa 19 godina, ceo Novi Zavet ću da pročitam. Šta ću drugo da radim za zimski raspust? Znači, neka kultura je to bila stvorena. Ja sam strašno zahvalna. To mi je dalo neku podlogu. Da. Ali ja mislim da dolazi ponovo lično. Nisam siguran baš da najmlade totalno, ali da se budi prosto taj, znaš, ima, kada ti zaokupi nešto pažnjom, kaže, a vidi, ovo gubim, i neki moj osjećaj je kao da ljudi shvate, vidi, nešto gubim i neću da to izgubim i da se opet okreću, znači hoću da čitam, hoću da razumem, hoću, znači mislim da je to ovaj, da se dešava ponovo polako i hvala Bogu što imamo sad ove nove prevode Svetog pisma koje olakšavaju drastično čitanje. Ono sa čim smo se mirvali. Ja sjećam, ja sam platio Vakutića 50 maraka, samo da imam Bibliju koju mogu da čitam. Znači, to je sad ranga 200 evra. Znači, tad je bilo 50 maraka. 95. godine, znači, mi je možda i više od 200 evra. A samo sam želao, daj, konačno da imam Bibliju, ne mogu više da stvarim ono arhaičnog Daničića, znači neočišćenog, ne onaj arhaični koga ne razumem ga, ono, ne mogu da skontam rečenicu, znači, ono, i onda on, onako izdvojene stihove po paraga, znaš, po ti neprirodno da čitaš. I onda dobijem Bakotića, ali opet, znaš, ono, nije to to. A sad ovo srpski, stvarno lep srpski jezik da čitaš Bibliju, jedna drastična razlika, onako uživam pesnički, doživljam ga. Da. Da. U nekom trenutku, znaš, sam onda dobila neke kasete od jednog teologa, Gordon Fee. I tako sam slušala, znaš, to slušala i predavanja o Korinćanima, Filipljanima, vamo tamo. I tako nešto se rađa u glavi. Postoji jedan svet, još o kom ja ne znam ništa. Tamo negde nešto ima, neka teologija, nešto što želim. Znaš, sad on imao te isti problem, znaš, kod mene, ja sam bila pentekostna zajednica koju sam bila, i nije se baš ohrabrivalo da studiraš teologiju, bilo je, znaš, 90-ih nigde kiss of death, znaš, ubiješ Svetog Duha na taj način. Ali svi su bili tako. I sad je, okej, moja baš bila. I onda, ali Fije imao isti problem. I on je rekao da su njemu kao mladom čoveku rekli, ili si vatreni vernik ili si teolog, biraj. I on je rekao, ja sam tad na tom mestu doneo odluku da će biti vatreni teolog. Amen. Scholar on fire, evo. Da, i to mu je stalno u biografiji. I to je mene negde rekao, okej, ajde da ja sledim ovaj glas i ovaj velik želj. I onda sam upisala studije teologije. Da, da, razumete. I onda, da, i onda stvarno ti daje jednu širinu, jedno, znaš, taj kontekst, taj, to sagledavanje, kritičko razmišljanje koje tamo dobiješ, nema cenu. Jeste. I to je onda bilo mirno nekoliko godina. I onda upoznam Marhare, ona je, koji su bili na našoj konferenciji, su je videli, ona je regionalni direktor CBS-a. Da, da, mislim, upoznao sam, da. Ona je donela CBS u Srbiji.
I ona tako prezentuje CBS i govori priče i ona, okay. I onda kaže zlatnu rečenicu. Kaže, isto ima master teologije kao ja. I kaže žena, ja moju Bibliju nisam upoznala, nisam naučila u biblijskoj školi, ja sam je naučila kroz proučavanje. I ja odmah, znaš, to, treća faza, treća etapa, hoću to. Znači, tako sam ja uletela ovo i kažem ti, evo 12 godina, sad bukvalno ne mogu da zamislim bez tog, tog čitanja polako i pažljivo. Super. I tog deljenja i te, to rađenja, to, da to radimo u grupi, da to radimo zajedno, super. Znaš, to mi je onako nešto super. Posebno. Znači, kao što si mislio, odlična emisija, hvala ti puno Slađo. Ovo je bilo Teologija uz jutarnju kafu, nadam se da vam se dopalo, evo poziv, uključite se u CBS. Ili imate i druge programe, znači CBS je super, ja ga od srca preporučujem, ali ono što vam još više preporučujem, nađite način da proučavate Bibliju i da delite to sa drugim ljudima i da oni to dele sa vama. I eto, podelite nas, lajkujte, komentarišite, podržite šta god, vidimo se sledeće nedelje sa novom temom.